Dobro veče. Život često ume da nas baci na kolena, da bude nemilosrdan. Poenta je da ustanemo što pre i nastavimo dalje. Ova emisija govori baš o tome. Dobrodošli u Preživele. Ceo život moje večerašnje gošće je gluma, igra, muzika. Ona se od malena i bavila muzikom, posle i glumom. Išla je u pozorište na Terazijama, gde je kasnije ostala ceo svoj život. Igrala je u najpopularnijim serijama, u najgledanijim predstavama. Ali jednog trenutka njen privatni život postao je interesantniji za medije od onog profesionalnog. O tome večeras i pričamo sa njom. Mina Lazarević. Ja vidim kako se trčiš pa reko i ja. Nikad bolji ulazak. Nikad bolji ulazak. Minče, kad bi znala koliko mi je drago. E pa evo i meni. Opusti se, pričat ćemo lepo, pa malo ovako. To svima kažeš ili? Ali završavamo, vidi, ono, izvoli. Moj kanabe, opusti se. Evo. Znam da si uvijek... Nema neka muzika za opuštanje. Za sad ne, za sad ne. Šta, evo, kako zovim da se opustim ovde? Ili ti smeta? Pa kako da mi ne smeta, ne mogu da... Ne želim ništa da stoji između nas. Evo ovako, može? Ne, mnogo ti hvala. Može? Da. Minče, prelepa si večeras. Hvala ti. Kao i uvek, ali posebno, blista, znam da ti je želja od uvek bila da dođeš na moj kanabe. Evo ga. Pa samo treba verovati, Mina, samo treba verovati. Godine su prošle, ali ja gubila nadu nisam. Rekao sam u ovoj najavi, jednog trenutka su mediji počeli da se bave nekim drugim stvarima, a ne tvojom karijerom koja je bila stvarno bogata i fascinantna. Pričat ćemo naravno o tome, ali dok ne dođemo, ja ipak hoću da se zadržimo sad malo, da dođemo do toga. Ti si prvo muzikom počela da se baviš, je li tako? Tako je. Muzička akademija, je li tako? Jeste, da. Pa mislim od mog rođenja zapravo to muzika, zato što sam bila okružena njome od prvog... Još mama je bila trudna kad je radila Kiss Me Kate musical, koji sam ja kasnije, dosta kasnije igrala. Tata je dirigovao, tako da sam ja bila u stomaku već na sceni. I nekako bilo je prirodno. I mama je imala đake koje je učila da sviraju klavir. I možda to malo je povezano i sa nekom ljubomorom mojom i posesivnošću. Tražila sam mami jako rano, već sa 2 godine, da me uči da sviram. I posle je to već išlo svojim tokom. Muzička škola, niža, srednja, takmičenja, nagrade, sve živo. E, muzička akademija? Ne, ili da? I muzička akademija, da. Međutim... A da li si uvek imala glumu u glavi? Jesam. Jesi? Jesam, ali nekako to je pobedilo u trenutku kada sam se ja razočarala jer nisam otišla u Moskvu da studiram klavir. Jer to je bila moja ambicija, to je bila moja velika želja. Zašto nisi otišla? Pa zato što nismo imali para. To je bila ta čuvena 90-a, 91-a kad je ovde krenulo svašta da se dešava i mama i tata su mi rekli mi možemo ti platimo povratnu kartu i to da se uzajmimo do Moskve i nazad. A stipendija ti pokriva školovanje, pa sad ovi malo stariji koji stasaju 18-19 godina mogu da se snađu lakše. Ja sam bila mnogo mala, imala sam 15 godina da bih započinjala tu vrstu samostalnog života i to je nekako tako splasnulo i moja motivacija je počela da se gasi na ovoj Beogradskoj akademiji. Tako da zapravo sve sticaje okolnosti kasnije, moje poznanstvo sa Nadom Blam i Šnaucer i cela ta priča vezana za pripreme za prijemni, koju sam ispričala toliko puta, ali interesantno, meni je pas promenio tok mog života, moja Šana, patuljasti Šnaucer, od koje je od mene uzela štene Nada Blam. I onda smo oko toga počele da komuniciramo.
Naravno, ispostavlja se da je njen otac sarađivao sa mojim ocem dugo, oni su muzičari vrsni bili i mnogo su sarađivali. Tako da je onda ona zamoljena od mene da me sprema za prijemni, se osjećala jako glupo jer moj tata se sa time ne slaže, a ona ga zna kao devojčica još. Tako da, bilo je tu svega i svačega. Tata sa mnom nije pričao mesec dana dok sam spremala. Toliko mu je to teško palo? Jako teško. E, više zato što napuštaš muziku ili što... Tako je. Ja sam te godine u maju, 12. maja, održala koncert u Domu vojske sa orkestrom. Svirala sam Listo Vezdur koncert za klavir i orkestar. I bilo je fenomenalno. Ja sam verovatno, dakle, te godine u junu je bio prijemni, ja potpuno rasterećeno, bez ikakve obaveze i trema, izlazim i odsviram najbolji koncert u životu. I moj tata prilazi i kaže, možda ipak još jednom da razmisliš, pogledaj kako je lepo bilo večeras. Ja kažem, tata, ali ovo je moj oproštajni koncert. Toliko sam bila sigurna da ću da upišem. I Nada je bila toliko sigurna da je zbog toga i strahovala. Isprve si upisala, jel? Pa da. Milane, kad ti se neko pojavi sada i kaže želim glumu, pa prva rečenica koju ti bude izgovorio, da li pesma ili monolog, ti ćeš znati da li je ta osoba za to ili nije. Tako da Nada je posle toliko iskustva i profesionalnog i čak i u pripremama prijemnih ispita kandidata, ona je mene odmah osetila prvu reč kad sam izgovorila, tako da to je bilo to. Dobro, znači imala si koncerte, navikla si na publiku, krenula je studiranje, dešava se, je li prva velika uloga, čini mi se, je li to Čupka i je li tako? Da. Koliko imaš, 24 godine u tom trenutku? 24. rođendan, prvi snimajući dan. Stvarno? Ne, 23. rođendan, izvini. Znači 23 godine imaš. 23. rođendan, prvi snimajući dan, ja direktno sa infuzije imala sam neki stomačni virus, Luka je imao 5 meseci, ja onako potpuno izmoždena od tog stomačnog virusa, dolazim na snimanje. Već i dete imala tad? Da. Sa 23 godine? Porodila sam se sa 22. 7. februara i u aprilu otišla na probno snimanje, na casting za porodično blago. Pojma nisam imala gde idem. Samo sam otišla da negde izađem, da se vidim s kolegama, da malo se promuvam. I sa Ćetkom sam uradila to probno snimanje. Bilo je jako zabavno i ja zaboravim na to. Vratim se ja kući, imam bebu, dojim na 3 sata, potpuno jedan drugi svet, magični. Međutim, posle 2 nedelje zove me Zlata Kalić i kaže, dobar dan, Mina, ja nikada taj glas neću zaboraviti. Zlata Kalić je ovde, samo da vam kažem. Taj glas ti u tom trenutku i menja život. Apsolutno. Tako, da. Da, ali to je takva jedna toplina u toj Zlati. Ja mnogo sam je zavolela, kasnije smo i sarađivale. Tako da, kaže, samo da vam javim da ste dobili ulogu, ja kažem, koju ulogu? Ona kaže, pa Čupke, ovo što ste radili na castingu. Ti u tom trenutku gubiš mleko. Ne, ja u tom trenutku nemam pojma šta ona priča, jer ja ne znam šta to nosi sa sobom. Jer ja nisam ni prostudirala, zapravo, znaš zašto? Zato što ja u tom trenutku od straha da neću dobiti, jer ko će mene sad sa malom bebom da uzima u projekat, kome ja trebam, i ja sam... od straha, od odbijanja, to potisnula. I ja prosto nisam bila nigde, ni na kakvom castingu, niti sam se raspitivala šta je to, i ko to radi, i ko je pisao, ništa, ništa, ništa. Da bi posle 2 meseca, 3, otišla na prvi snimajući dan, znači to je, meni su rekli stariji glumci i kolege, videće što će sad preko noće da se desi, popularnost, prepoznavat ćete, ja kažem, dobro, mislim sad preko noći, šta znači preko noći, mislim, okej, brzo, bit će to gledano, a šta ako baš ova serija koju ja budem radila ne bude gledana, a šta ako se baš ja ne dopadnem, mislim, zamisli prvo, pa veliko. I to je stvarno bilo preko noći. I to u onim većim razmerama naše zemlje, ceo region, dakle, haos. I to je stvarno bilo mnogo lepo. 23 godine, jeste da si već i mama, znači neka zrelost dolazi, ali... Da li je ta popularnost te strefila prerano? Ne. Kako si se nosila s tim? Vidi ovako, pošto sam ja na 3. godini, ja sam već znala da ću, pošto sam ambiciozna, ići iz projekta u projekat i plašila sam se da će to da me omete u roditeljstvu. I onda sam ovako ja to izračunala. Ja ću sad da zatrudnim,
pa ću onda u četvrtoj godini da se porodim i da diplomiram. I onda ću lagano da krenem da radim. Neko gore uštimovo da se to baš tako i desi. Ja ostanem u drugom stanju, porodim se, prva na klasi diplomiram u aprilu, posle 2 meseca od porođaja. I to mi da krila, to mi da snagu, to mi da samopouzdanje. I kad je došao taj casting za porodično blago, ja sam zvala mog profesora Vladu Jeftovića i rekla sam, profesore, dobila sam ulogu u toj seriji, radi taj. On kaže, i šta ste vi mislili da uradite? Pa ja kažem, znate kako, kolege s klase su već ušle u neki projekt. Ja kaskam, majka sam, imam neke druge. I ja mislim da je ovo svakako dobro došlo sad u ovom trenutku, da mi da ono nizak start i ubrzanje. Tako da ja mislim da treba to da radim. On kaže, slažem se, srećno. Tako da smo se složili u dve reči i ja sam to gledala da racionalizujem maksimalno. Tako da, mislim, sve nekako pitanje tajminga, biti na pravo mesto, pravo vreme, u mom slučaju, bilo baš onako kako kažu. Još jedna stvar, dok ne dođemo do nekih malo težih situacija životnih, s obzirom da si odrasla, kao što si sama rekla, pozorište na Terazijama i to, taj trenutak kada postaješ deo pozorišta na Terazijama, verovatno ima poseban značaj u tvom životu? To se dešava sa mojih 18 godina. Ja sam bila na muzičkoj akademiji još. Kad si postala deo... Tako je. Znači, ti si pre nego što si upisala glumu, već kao šta, kao neki deo muzičkog... Ja sam se zaposlila kao solista u orkestru. To je stvarno? To nisam znao. Prvo sam honorarno upala u neke predstave. Čekao, prvi put čujemo, on je nemam pojma. E, pa eto, svašta ćeš još da čuješ. Znači, ti si postala, ti si ušla u Terazije prvo kao muzičar, je li tako? Tako je, kao pijanista. I svirala sam u orkestru. Sticajem okolnosti opet. Pijanistkinja koja je radila tu duže već, nešto se tu iskomplikovalo, nije mogla neke predstave da svira. Te predstave ne mogu da idu bez klavira i ja sam bukvalno uskočila, što mi kažemo. Jesi gledala sa setom glumice ili ti tad to nije bilo tako? Ne, nisam. Ne. Mada sam volela iz rupe da gledam šta se gore, da neki to vole vruće, to nam je omiljena predstava, naša kultna koju sam gledala iz sale, iz džepa, iz orkestarske rupe i obožavala sam jako težak štim za klavir, izuzetno. I obožavala sam da je sviram. I onda je bila standardna klasična audicija za radno mesto. I ja sam polagala audiciju i primljena sam i decembra 1993. zaposlena za stalno na neodređeno vreme kao solista u orkestru. Sjajno. I tako je bilo do 1997. kada sam prešla u glumački ansambl. Opet sticajem okolnosti, uskakala u neke predstave i nekako je sve išlo. Kad si bila više uzbuđena? Kad si primljena? Pa prvi put. Prvi put? Da, prvi put. Pa zato što je prvi put. Prosto ovo dalje je išlo nekako. Mada je bila jedna faza kada sam išla gore-dole, jer je u predstavi Kabare bio klavir i gore na sceni. Pijanista se ne pojavi, ne znam šta se desilo, da li da otkazuju predstavu, ja ovoliki stomak do zuba, treba da se porodim. A gore, orkestar kao transvestiti. Svi su muškarci obučeni, su neke šljokice kao žene. Ja kažem, dajte tu haljinu, ja obučem i bukvalno sam trčala gore-dole i svirala i na sceni i u orkestru. Kako da je bila neka prelazna faza pre nego što sam prešla konačno gore. Tvoj prvi brak je, da tako kažem, umetnički brak, ali i tvoj drugi brak je umetnički brak. Je li tako? Da. Prvi muž ti je isto pijanista, ja mislim. Drugi muž ti je baletan. Sa prvim mužem si danas u fenomenalnim odnosima. S drugim mužem, nažalost, je se desilo sve ono zbog čega si došla u jednom trenutku na ovaj stranice. Ako sad dolazimo do tog dela, ide ti sve sjajno u životu, pretpostavljam. Troje divne dece, karijera, znači brdo
divnih uloga i u pozorištu i seriji. I sad kad znamo sve to što se dogodilo, mene sad ovo zanima. Da li je to totalno za te bio šok ili si u zajedničkom životu nekad videla da do takvih stvari može da dođe? U mom slučaju, u mom zajedničkom životu? Da, da. Pa ne. Ne. Znaš zašto te pitam? To je tema sad jedna i sad gledaju neke žene. Inače sam negde skoro video, nema veze sa tvojom emisijom, nisam zbog toga, nego sam naišao na neki podatak, kaže svaka druga žena u Srbiji je doživela neki vid, kako se to kaže, seksualnog uznemiravanja. Kaže svaka druga žena. I onda sam ja pitao moju ženu, čekaj, svaka druga žena, to je... Jesi ti prva ili si... Ne, ja je pitam, je se desilo tebi, pošto je to vrlo često, svaka druga, je se tebi desilo, ne. A ona mi je odgovorila, nažalost, ja sam ova prva, ali vapim da budem ova druga. E, i zato ti kažem, to je i tako i ta nasilje u porodici. I mnoge žene kažu kako su živele s tim, ali ćutele. Zato ja kažem, poznajući te, i svi prijatelji su bili šokirani poznajući tebe i Gorana, onda i svi ljudi znajući da je u pitanju umetnička, svi su, javnost je bila šokirana. Zato tebe pitam, da li si negde osetila, videla da to može da bude? Znaš i sam da brak trpi razne iskušenja i da živeti sa nekim godinama ne znači samo da bude sve lepo, da sve bude blagostanje, da nema svađa. Ali ne znači ni da se dese neke stvari koje su se desili. Ne, naravno. Ali hoću da kažem da ljudi kada kažu zlostavljanje, to je jako teška reč. Jeste. Ali zlostavljanje je, Milane, ako ti pušiš, a meni smeta nikotin. Ja to sada već, posle 45 godina, to tako doživim. Ja stalno imam sa kolegama, kad putujemo da igramo predstave, rasprave i svađe oko toga ko trpi u kombiju. Da li ja, što njih maltretiram, da ne puše, ili oni kad puše pa mene maltretiraju da ja dođem sa glavoboljom da igram predstavu. Ja to shvatam kao zlostavljanje. Ja shvatam kao zlostavljanje bilo šta što neko radi, a meni ne prija. Dakle, suština je da ljudi koji su u nekom odnosu, vanbračnom, bračnom, partnerskom, jednostavno ne rade drugima, odnosno partneru, nešto što njemu ne prija. To će da vam kaže i neki bračni konsultant, savjetnik. Dakle, uvek će da pita obe strane, a šta to vama smeta što vaš partner radi? Pa dobro, jeste vi sad, kao sad mi ne možemo da razgovaramo, nego treća osoba treba da posreduje. Bez ikakvog nepodaštavanja, ali dođeš u takvu situaciju gde se ne čujemo. Ja pričam jednim jezikom, ti pričaš drugu stvari. Pričamo istim, ali se ne slušamo, jer svako tera neku svoju priču i steruje nešto što njemu smeta, bez slušanja šta onom drugom smeta. S druge strane, u početku je sve lepo, zaljubljen si, leptirići, strast, ljubav, sve. Onda svakodnevica povlači i neke druge emocije i neka druga raspoloženja, pa se onda upoznajemo i u tim trenucima. Treća stvar, starimo svako na svoj način. Četvrta stvar, različite energije. Znaš kako kažu Bonnie i Clyde, ili ne znam, to sam ja gledala u ovim nekim krimi emisijama na nekim kanalima, kaže, forenzičari, psihijatri forenzičari, analizirajući profile tih nekih serijskih ubica parova, kažu, oni odvojeno, analize profila kažu, oni ne bi bili ubice, ali zajedno su fatalni za okolinu. Tako da jednostavno nekad tu nema neke specijalne krivice ni sa jedne ni sa druge strane, ne olakšavam ništa, nego prosto nekada, lepo je kada upoznaš nekoga, meni se čini da si ti u toj situaciji, da partneri jedno iz drugog izlače ono najbolje. I da napreduju svako svojim putem profesionalnim, a opet privatno jedno iz drugog izlače najbolje i da napreduju u životu u svakom smislu, negujući to što imaju. Nažalost,
kako istorija ide, čini mi se sve manje imamo takvih slučajeva. Nekada brakovi nisu rasturani zbog toga što je tradicija uvek bila na prvom mestu, pa je bilo sramota, pa nisi smeo od starijih i od okoline. E sad je ta tradicija prekinuta u prošlom veku, čini mi se, i sada je u stvari, kada se neko razvede, ti pomisliš, pa ja ne znam ni šta su tražili zajedno. Mislim, tako se već komentariše. Mnogo kraće traju brakovi, mnogo se lakše razilaze ljudi, mnogo manje kopaju po površniji su nekako odnosi i otišla sam malo u neku drugu stranu. Ali hoću da kažem... Totalno si na putu kojom treba da budu. Negde ljudi možda zanemare ono zbog čega su zapravo počeli na početku da se vole, šta je to što ih je privuklo, pa da možda neguju to. Nego su otišli nekako u neku drugu stranu, udaljili se, a sad kako će svako u tome da se ponaša, to je već individualno. I to ne možeš da znaš na početku. Da, dobro. Sad, ono što je bitno, neću više da se bavim, desilo se što bilo je vrlo burno, vrlo, možda je to i blaga reč, bilo je jako neprijatno. Možda neko ko gleda ovu emisiju, ja ne zna, ja neću da pričam sada o tome i šta je bilo. Znaš šta je još neprijatnije? Neprijatnije je kada neko daje sebi za pravo da ti kopa po privatnosti. Ja upravo do toga hoću dođem. Mislim da je to mnogo teži deo svega ovog što ti se desilo. Tako je. I upravo zbog toga mislim da je to prava stvar koju si ti preživela. Jer zapravo... I druga jedna stvar što je mnogo bitnije. Mene zanima, to može da bude i poruka i edukacija. Sad slušaju neke žene, prolaze. Mnogo je bitno, ja znam, ja sam bio u sličnoj situaciji kao klinac nekoj životnoj. Mnogo je bitno kako ćeš decu da provučeš kroz sve to da izađu bez posledice. To je najbitnije, jer ja sam formirana ličnost, mi smo svi odrasli. To bi volio da čuje. Znaš šta je, to će značiti nekim ljudima, ženama da čuju. Šta radiš? Kako ih sačuvaš? Pa svi kažu, pazi šta pričaš, ovo je mala sredina, mi smo Balkan, nemoj da se otvaraš. Ja nisam neko ko je mnogo sklon otvaranju, ali najviše mi smeta to samozvano novinarstvo i davanje sebi za pravo da me... Sećaš se, sedeli smo posle neke predstave, pili smo neku Coca-Colu i prolazio je neki pick-up pa su slikali. Ta isti pick-up je posle mene u ponoć sačekao ispred ulaza. Devojka me juri. Samo da vas pitam, mislim, stvarno nema smisla. Koliko god da smo mi javne ličnosti, mora da postoji neka granica pristojnosti vaspitanja. I ne možeš ti sad smatrati, zato što sam ja javna ličnost, to nije javno. To nije javno. To je moja privatnost i to mora da postoji. I ja se stvarno trudim da svih ovih godina podelim sa publikom svojom, da budem sada prepotentna i da kažem da imam neku možda svoju publiku, da podelim sa njima svoje lepe trenutke kada sam dobila decu, kada sam... doživela nešto lepo što nije profesionalno, ali ako sam već to dala, onda mislim da je ružno ići dalje od toga. Apsolutno znam o čemu pričaš. Doživio si to više puta pročitati žena ovo i ono i sad ti moraš da objašnjaš. Niko ne može na to da bude imun. Koliko god da ona je pametna, a znamo da jeste, i mudra i pametna i inteligentna, znači ne može da te u trenutku ne zavrti stomak i da pomisliš, pa makar pogledaj šta pišu o mom mužu. Sram ih bilo. A da ne pričam da može da bude i ono drugo što je još gore. A da ne pričaš da mogu da to pročitaju i deca. I deca, naravno. E sad dolazimo do dece koje naravno su surova i postavljaju jedni drugima raznorazna pitanja. Koliko god da su bliski, druže se i rade to iz neke najbolje namere, oni su iskreni i direktni. Ja sam se trudila da sa njima obavim sve moguće razgovore kako bih ja rekla pre nego što saznaju sa druge strane nešto.
E sad, morali su verovatno da prođu neki pakao u školi tih pitanja i pogleda i ne znam ni ja čega sve. To samo oni znaju. Jesu delili to s tobom nekad? Jesu. Jesu. Ja imam sreću da su otvoreni i izbacuju sve napolje što ih muči i što ih tišti i pričamo o svemu. Ali, znaš šta je najgore? Najgore je što su oni zapravo, kad si prvi u svojoj ekipi u nečemu, ti si drugačiji i često se osjećaš loše. Ja sam u svoje vreme nosila naočare, nosila sam protezu, svirala sam klavir i to uopšte nije bilo nešto što me čini popularnom. Da. I vrlo često nisam mogla da izađem napolje da se igram zato što sam morala da vežbam klavir ili da idem u muzičku školu, što takođe nije bilo uopšte popularno. I bila sam drugačija. I tako da ja sam objasnila mojoj deci da to nije nešto što se samo njima dešava, da se ljudi razvode, nažalost, ne sad kao wow, super, nego prosto dešava se i to. E, nažalost, stvarno se dešavalo od tada pa do danas da se neki drugi roditelji njihovih drugara iz škole razvode i onda su oni, čini mi se, bili čak i više empatični od ovih nekih drugih i umeli su da budu uz njih i da ih ohrabre i da im kažu da zapravo to nije nikakav bauk, da će nastaviti život da se odvija i dalje kao što se odvijao, da su mama i tata i dalje tu i prosto malo će se okolnosti promeniti, ali idemo dalje. Ja uvek to nekako olakšavam, ne zato što to ne znači ništa, nego zato što prosto stalno idem napred, ne gledam nazad. Moram da te pitam, samo još ovu stvar i završavamo s ovom pričom, ali to me jako zanima. Mislim da ja mogu da naučim, roditelj sam, ko zna šta donosi danas, sutra. Tvoje dvoje najmlađe dece su deca, Goranova deca. Tvoj najstariji sin je sin iz prvog braka koji je imao divan odnos sa Goranom, ali kako je on reagovao na ceo taj događaj? To me zanima. Na nekog komu nije otac. Pa burno. Naravno, burno. Jesi morala da smiruješ, da pričaš? Nije bio tu. Nije bio tu. Bio je na moru, hvala Bogu, tako da nije bio tu, ali on je stariji i naravno da drugačije doživljava sve. Ali, mislim, šta da ti kažem? Da. Dobro, ne moraš ništa. To su, razumem, to su jako te... Preživela si sve. To je najbitnije. Za sada. A onda, verovatno, baš zbog svega, zbog ovog, koliko je bilo teško, koliko ti je sad teško da pričaš, koliko je to, to je dovelo stres i sve do druge teške situacije u tvojom životu, a to je rak, jel tako? Da. Pa znaš kako, svako ima slabu tačku. Ne postoji niko od nas ko nema slabu tačku. Ja sam prilično ekstrovertna osoba, ne gutam stres, ne čuvam ga u sebi, imam potrebu da izbacim sve to napolje, ali nekako... Bilo ga je mnogo. Da. Bilo ga je mnogo. I onda, čini mi se, posle svega toga, nekako osjećala sam potrebu da treba sa nekim svojim okruženjem to da podelim u smislu... slušajte svoje telo, reagujte, nemojte da ignorišete neke signale koje vam telo daje, jer melje nas život užasno, dan proleti ovako, dok mi ustanemo, skuvamo ručak, odemo na posao, vratimo se, domaći zadaci, sredi kuću, veš, pa onda uveče, kad sve to završim, odem da se odmorim na predstavi. Malo je tu vremena da ga posvetiš sebi i da zaista provedeš neko vreme sam sa sobom.
I ja sam, moram priznati, ignorisala neke signale koje mi je telo davalo. Tako da, opet kažem, to nema veze sa nekom zdravstvenom neprosvećenošću ili nemogućnošću da se to reši. Jednostavno, nažalost, nasledila sam osobinu svoje bake i svoje majke da su mi nekako svi moji bližnji važniji od mene same. Da. I onda nekako za sebe nikad ne nađem vremena. I onda prosto vreme ide, ti ignorišeš i na kraju dođe dotle da moraš nešto da preduzmeš jer nemaš više kud. E, ali onda samo ta turneja po Kanadi, evo samo to da se završi. Pa sam ja onda molila doktor da mi kažu da mogu da idem u Kanadu 12 dana, pa idite u Kanadu pa kad se vratimo. Jesi uplašila da može da bude, jesi uplašila da... Pa u prvom momentu ja nisam znala o čemu se radi. Znala sam da moram da idem na operaciju i da se tu nešto dešava u pitanju štitna žlezda. Međutim, nisam znala u tom trenutku šta i kako. To sam saznala tek kad je stigao histopatološki nalaz. Međutim, onda sam morala da odem na još jednu operaciju, na totalno vađenje štitne žlezde i tako, pošto je nalaz bio maligni. I da, prva reakcija je ono izdrži dok ti doktor saopštava nalaz, a onda naravno uđeš u kola, isplačeš se, bar u mom slučaju to tako. Je pomisliš u tom trenutku deca, mogućnost pa, da ostanu... Jedino to i pomislim. Jedino to i pomislim. Šta mi je neraščišćeno u životu, da, šta moram to da sredim papirološki, da im ne ostavim to nešto... To te pitam, znači čovjek počne o tome da razmišlja. Apsolutno. Da. I to je jedan mehanizam koji ne možeš da zaustaviš. Jer kreneš da razmišljaš o tome šta sam deci još trebala da kažem, a nisam, šta da im... Sve. Da, i sve ti to prolazi užasnom brzinom kroz glavu. Da. Kao što je, recimo, prolazilo kroz glavu, iako je mama jako dugo bila bolesna, godinu i po dana, i posle smrti sam toliko pitanja imala, da li sam joj rekla, da li sam joj rekla da je volim, da li sam joj davala dovoljno pažnje, toliko toga je ostalo. Zamisli oni koji umru naglo, pa oni su tek u šoku i u tim pitanjima. Pa ne možeš ti nikada se pripremiš na to. Da. Jednostavno uvek ostane do toga ko će da mi pravi moj omiljeni kolač, pa ko će sad... Pa koliko puta sam uhvatila telefon da je pozovem, a nje više nema. I to je trajalo, boga mi, dugo. Tako da, to su neke misli koje nezadrživo naviru. Ne možeš to da sprečiš. A onda... I kako čovjek se sebe smiri u toj situaciji? Šta kaže? Znaš, to je nešto što dok ne doživiš, ne možeš da... Ne mogu da zamislim. Znaš, kako kažeš... Pa, ja sam operativac. Ja ne mogu... Znači, to sam ja izbacila tada, ja sam se isplakala i idemo dalje. Idemo dalje, da vidimo sad kad može to da se organizuje, kad može sledeća operacija, kakva je dalje procedura, šta se radi. Predstave igraš normalno, niko ništa, to ne može da se primeti, ti igraš sve kao da je tako, snimaš sve normalno. Ali ja mislim da je koliko to, to jeste, sad možemo da kažemo, to je profesionalizam, ali to je i moj način da ne dozvolim sebi tu vrstu pada. Ja hoću, makar na silu, da se ponašam kao da je sve normalno. Naravno, do operacije štitne žlezde to je sve natečeno. Moje glasnice su u haosu. Ja ne mogu normalno ni da govorim, a kamoli da pevam. Što iziskuje... Pa kako pevaš? Nemoj da me pitaš. Ne znam. Jesi primećuje? Jel neko kaže... Pa ja verujem da publika ne. Publika ne. Publika ne do momenta kad, recimo, meni glas potpuno iščezne. Ali, mislim, to se dešava i ovako, da se nešto desi, zakašlješ se i šta ja znam. Ali prosto tad neko iskustvo na sceni dolazi do izražaja jer ti si već naučio da se boriš sa raznim stvarima koji te muče. Nisam ja prvi put sa nekim poteškoćama na sceni. Bilo je i temperature, bilo je i stomačnih gripova i tako dalje. U svakakvim okolnostima mi igramo. Tako da
tu negde iskustvo odigra najvažniju ulogu da se na samoj sceni izboriš sa nečim što te muči. Ali to je najstrašnije. Kad kažu gledat ćemo da rez bude što manji, da se ne vidi, a ja kažem, ma pustite rez, čuvajte mi glasne žice, ja od toga živim. Mislim, to mi je najvažnije. Ama ne brinite. I sad, glasne žice su okej, videli smo sve je u redu, nema oštećenja, a ja glasa nemam. Pa to je ono kad ja kažem, ja ne radim u kancelariji. Moj glas meni ne treba da bih razgovarala sa strankama ili sa kolegama. Meni glas treba za nešto mnogo više, da menjam boje, karaktere. Ja radim crtače, ja radim svašta sa svojim glasom. Nisam mogla da radim ništa sa svojim glasom. Nema volumena, nema promene boje. Jesi počela da razmišljaš u tom trenutku šta bi mogla drugo da radim u životu? Da. Jesi došla u tu situaciju? Pa da, ali nisam se prepuštala ja tome. Nisam. Pošto su mi rekli da je sa glasnicama sve okej i da mogu ja to da forsiram i da vežbam i da ga probijam što više, da glas prođe, da mora taj otok da spadne, prosto da ima neki svoj tok, cela priča i da mora da prođe neko vreme. Onda je to nekako, trajalo je više od godinu dana. Ali bitno je da je sve okej i da ti možeš. Meni je bilo bitno da vidim da nema nikakvog mehaničkog oštećenja i da ja mogu to da forsiram i da pričam preko toga. Ja moram sad da kažem da si ti divna majka. Divna, zaista divna majka, perfektan prijatelj. Iskren, požrtvovan da... I da mi je drago da ljudi sad čuju ovo i da vide kako se ide kroz život kad je težak. Kad je lak, verovatno, ne treba mnogo da im pričaš i da ih učiš. Da vide i kako se preživljavaju ti trenuci. Možda zvuči kao fraza, ali... Ne, zašto to kažem? Zato što ja znam... Dobro, nismo mi sad provodili nešto mnogo vremena, ali sve te situacije koje si doživljavala, ja znam da to čovek nije mogao na tebi da vidi. Uopšte. Mogao je možda neko koji je baš s tobom blizak, koji je provodio, ali ovako, ti si išla, nisi to pokazivala, nisi vešto si sakrivala, to išla si dignuti. I tako se valjda i prevazilaze ti trenuci u životu. Dešavalo mi se to da ja toliko se trudim da se to ne vidi, da onda me deca ne shvate. I onda sam ja u stvari jednoga dana stavila njih ovako ispred sebi i rekla, slušajte, mama ima taj problem. Da, da. Mama je operisana i mama će biti okej. Samo morate da me razumete. Možda ću biti umorna, možda ću biti neraspoložena. Jer smo došli u situaciju da oni misle da sam ja a priori nešto nervozna, neraspoložena, umorna, smorena, kako to sad klinci. Što si ti stalno smorena? Pa nisam. Dakle, ne treba ići ni u drugu krajnost, jer deca to onda shvate drugačije. Moraju znati, naravno, ne mogu mala deca znati do kraja, niti ih treba opterećivati nekim nepotrebnim detaljima, ali možda mogu na svoj način nekako nama i olakšati i pomoći da to lakše i mi preguramo. A ja ne znam, ja mogu da zahvalim genetici, ne znam, kome, Bogu, na nekoj prirodi, veseloj svojoj, koja me gura nekako, da ne mogu da mračim, nisam taj tip. A kad jesi mračna neka priroda, onda se boriš sa svojim nekim demonima i ja verujem da tim ljudima uopšte nije lako da to prevaziđu. Lako je meni da pričam, ja sam vedra i vesela i sve okrećem na šalu, čak i na svoj račun. Ali prosto mislim da je to jako dobar put ka ne izlečenju, nego ka nastavku, ka izlasku iz bilo koje situacije. Nebitno je da li je to bolest, da li je neki drugi problem finansijski. Pa čekaj, Milane, pa mi svi imamo neke kredite, pa to ti je konstantan stres. Naravno. Mi živimo sa tim, mi smo naučili da živimo sa tom vrstom stresa. Nema, u Srbiji. Ja sam od 2005. u kreditima. Divne uloge si napravila na televiziji. Koliko si i vizuelno, a i karakterno, koliko si različita u svakoj ulozi? Publika te naravno šira, malo manje zna iz pozorišnih uloga. I evo, ako se slažeš da pokažemo neke uloge koje su nastale i pre teških situacija i posle i sada kad si sve prevazišla,
kada živiš sa tim osmehom tako lepim. Evo da vidimo neke pozorišne uloge. Šta je ovo? Predstava. Što mi skloniste ovaj poljubac? Ne može da stoji poljubac, da ga vidim. A ko je ovaj gospođa koju smačeš? Moja kuma, Ivana Knežević. Jo, ovo je Ivana? Ivana Knežević. Pa kako, pa vidi. Ko ima ovako divnu riđu kosu? Da li znaš još neku riđu kosu? Ne, ovako divnu riđu kosu... Čekaj! Ima jedna, daj, možete mi pošaljati ovu riđokosu, ovu što ima jaču... Jaj, moja kuma! To sam čekala da vidim ovu facu. Zato si ti ježak od frizera. Zato si ti rekla da nemaš ništa danas. Joj, moja kuma, to ovo sam čekala da vidim ovu facu. E, samo da Mila ne čuje, moram da ti kažem da sam ja u trenutku kad smo se dogovarali da se vidimo, zaboravila. Ja sam mu rekla da si ti zaboravila, ali nema veze. Sedi ovdje pored Milana, a ja ću ovdje ovako. Milane, čao. Jeste znate vas dve? Znači, obradovali ste se. Kako si lepa, kako si ti lepa. Ne, Ivana, Ivana. Ovaj ansambl nisam videla. Ivana, topina. Milane, znaš me toliko. Hvala ti što si... Ali evo sad... Koliko? Čekaj, kada smo se dogovorili? Čekaj, ti si već, mi smo već domaći. Nemo, ti sad možeš da ideš. Ti si na mom kanalu. Dobro. Nego kumo. Izvolite. Izvolite. Ej, ali hvala ti što si mi priredila ovo da se ovako obraduje. Jesi vidio osmeh? Vidi, nisam očekivao da ćeš ovako da reaguješ. Nisam ni ja. Ja sam mislila da će da bude kao... A ja, kao... U fazonu, što opet moja kuma? Mislila sam da neće biti baš neko iznenađenje. Koliko to između vas dve traje? Ova ljubav? Da. Skoro 20 godina. Punih 19. Punih 19? 3. Kad ste se upoznali? 3. septembra 2001. De? Kako? E, tako što sam ja došla u pozorište na Terazijima. To je zanimljiva priča. Kako su me... Da, ja sam došla, položila audiciju. Da, ispričat ću. Iako smo dosadne sa našom pričom o upoznavanju, ali reći ću to da su meni rekli, pazi, ja idem u pozorište na prvu probu Golja i ne znam nikoga. Ne. I oni mi kažu, samo se, sunce moje, samo se čuva i Mina Lazarević. Znači, od nje se sklanja i... Tako su ti rekli. Da. Znači, sve je okej, samo se skloni kad vidiš Minu Lazarević, znaš, malo kao... Jer ona važi za nekog koji je opasan i ko zna šta će da uradi. I ja kažem, dobro, sve sam kao spremna došla. Malo kasnim na probu, Jugi je hteo da me ubije, ali kasnim zbog tramvaja koji se klacka od 61. bloka do... Do Vuka ulazim, oni već svi sede, izvinjavam se što kasnim, i jedino slobodno mesto je pored Mine Lazarević. I ti kažeš, ja ću stajati celu probu. Ja jadna ne kažem ništa. Ja nekako dođem i sednem. I zaista ne kažem ništa. I sedim, tako i sedim. Nemam tekst. Vidim da ću morati da delim tekst sa njom. Ona već prevrće očima, primiče mi tekst. Ja ništa i dalje sedim, ne gledam je ništa. I ona ovako kaže, okej, ja sam Mina. Ako ruka? Da, ovako, bojažljivo. Ja kažem, Ivana. I to je jedino što sam rekla celog dana. Jesi govorila tekst barem? Jedva. Znaš, kao kad je moja replika kao... Dobro, i kako je to sad naraslo na tu ludačku ljubav? Pa znaš šta, naraslo je tako... Da vi koji se vidite svaki dan ovako reagujete kao da se niste vidjeli... Pa nismo se vidjeli sad, Bogom, jedno 3-4 dana, ali da? Zato je ovdje ova emisija preživjeli da vas spoji. Hvala ti, Milane, sunce moje. Kako je naraslo? Šta se tu desilo? Kako si ti, evo ti, pošto ona je njen utisak tebe, koji je tvoj utisak nje?
Ti si u šoku neko malo. Ne, to se da, ja sam u šoku. Ja sam, baš smo skoro smo pričale nešto kako se u stvari ta ljubav desila. I u stvari desila se potpuno neosetno i ja sam shvatila u jednom trenutku, posle nekoliko dana, prvo što sam je zvala da je pitam je li moguće, ajde što sam ja idiot pa ja ne znam ništa o ljudima oko sebe, ali da li ti je moguće da ja živim u 45. a ti u 61. i znaš da idem kolima svaki dan na probe, da me nisi pozvala, me pitaš je li mogu s tobom na probu. Nego se ja kao pozovem Minu Lazarević posle svega što su mi rekli i kažem, ej, ajme vozi na probu. A pritom, 61. i 45. ratuju još od kad smo bile klinke. Ferke su non stop. I sad zamislite. Ko još prelazi ulicu da idu u 45. I ja je zovem telefonom pre probe i kažem, a ona, ja kažem, dobro. Ajde, budi na stanici za 15 minuta, čekam te. Dobro. Onda je ušla u kola, vezala se i sve vreme ovako sedela i gledala kroz prozor napolje. Ja sam već šofer, poznat svima koje sam vozila. Svašta je ispričala do Vuka. Ona ništa nije rekla. Ništa. Ja dugo nisam govorila. Koliko te držao strah? Danima? Pa jeste, da. Pošto ja sam bučna. Ja sam bučna osoba i ako te još pripreme na mene da sam aždaja s tri glave, ja mogu da zamislim kakav je horor ljudima. Kako te ljudi doživljavaju, da. Strašno. Sam ja samo jednog dana primetila da mi sedimo u sali, da ja njoj govorim najveću svoju intimu. Pričam sa njom kao da se znamo već ne znam koliko dugo i ja pričam sa njom, pričam i ovo i ono i ona kao pa da i sad mi pričamo. To je bilo kad su počele mizanscenske probe, onda smo nas gde sedele za jednim stolom i pošto scena traje, ne znam ko sad sve tu ulazi u goljama i ko se s kim zdravi. I nas dve imamo dugačak jedan deo gde kao ne radimo ništa. I dobro, naravno, smislile smo mi posle šta ćemo da radimo. Ali dok su bile te prve mizanscenske, onda smo nas dve onako polako to. Ona mi priča, ja se prvo mislim, Bože, što mi priča sve ovo? Ali kao, ajde, nema veze, slušam. I posle, tako sam se ja malo otvorila, počela i njoj da pričam. I dalje je bukvalno istorija. Ja sam se u nju zaljubila. I samo počinjemo da provodimo po ceo dan zajedno. To se tako spontano desi. I to 19 godina traje. Vi ste stvarno ono, vrlo, baš onako ljubav koja traje. Pa znaš kako, mi smo onda posle smo postale, što se kaže, najbolje prijateljice, pa onda zatim smo postali i kume. Ali smo prevazišli mi i to kume. Mislim, evo, zvanično mi više nismo kume, ali tako? Da. Ali mi zauvek ostajemo kume. U stvari smo sestre. Da. Šta bi ti za svoju sestru rekla kroz sve ovo što je prolazili? Kakva je Mina zapravo ovo što ona ne može sad o sebi da kaže? Pa znaš šta, da, to sam htela da ti kažem, a to znaš i ti, ali eto, možda ne znaju naši gledalci. Ona jeste ovako kao malo galamđija i kao malo kauboj, ali zapravo to je, mislim, svi mi dobro znamo što je osoba glasnija i tako što je, to je zapravo krhkija, jel, iznutra i osjetljivija i fragilna, jel, što bi se reklo. Tako da negde ja sam to osetila. To je bilo nekako više to bilo onako životinski, što bi se reklo. Je li Ivana osoba koja ti se, jedna od osoba koja ti se najviše nalazila u tim situacijama? Apsolutno. Ali ne samo, znaš, nije poenta sad kao neko ti se nađe, nego je poenta da ti osjećaš nečije prisustvo, da osjećaš da je neko stvarno tu. Nije poenta ni sad da li ćemo mi da se čujemo u sred noći. Znam ja naravno da mi možemo da se pozovemo i sve to. Ali suština je da ja ne moram ništa da kažem. Suština je da ja nju pozovem i ona me dok nisam, ili ona mene poziva, samo sam rekla halo ili sam rekla da. Ma nisam se ni javila čestito, ona me je pitala već, dobro, šta je bilo? Da. Ona zna kako ja dišem. A ne može svako, prvo što ne dozvoljavaš svakome da zna kako ti dišeš. Ne puštaš svakoga. I kada kažeš, blago je da u životu imaš jednog prijatelja. To je to. Zaista ne treba ti više. Da. Dobro, mi imamo još, hvala Bogu. Hvala Bogu, da. Imamo i našu kumu Jelenu Stojanović, znaš je dobro.
Ali ovi nas dve smo... I to je božanstvena priča, kako smo nas tri kume, mislim, i to je isto... To hoću da kažem, ja sam isto, pošto sam ja tako volala da spajam ljude koji su možda i nespojivi, dobro, njih dve su, hvala Bogu, spojive, ali uvek sam volala da ljudi koje ja volim, da se međusobno vole. I onda sam stalno to radila i spojila sam Jelenu i Minu. Jeste rekli golje predstava da ste se upoznali? Jeste. Da, to je bila... Znam da imaš jedan divan song iz golja koji pevaš ti. Da. Jel bi mi otpevala taj song sad? Jao, i meni, kumo, molim te. Pa ja se ne sećam. Ma, znaš. Seća vidi, se. Hoćemo samo refren. Ne, ovako da mi otpevaš. Ne, lepo ću da mi otpevaš u spratnju i to. Sad ti vjerovatno... U spratnju. Pa klavir. Sad ćete mi kažete da je Ilke tu, ne razumem. Ko je Ilke? Izvini, dečko. Dečko, izvini. Jesi... Ne, verujem. A, šta kažeš to? Šta ćeš ti ovdje? Je! Milane, upisite, tako si mi tenziju nabio. Ilke, nešto, izvoda sedi tu. A zamisli kako je meni bio. Da izdržimo. Pa nemojte da me zezate, pa šta je ovo? Ja, Milane. Jesi u mene sumnjala? Ne, ja nisam sumnjala u tebe, ali mislim, definitivno ja počnem da sumnjam u sebe. Mislim, ovo je strašno, pa šta mi radite ovo? E, pa sad ćeš malo da nam pevaš. Kad si videla Ilketa? Pre 100 godina. Nisi ga videla ovako ošišanog, on je sveže ošišan, baš kao i ja. I ti si se ošišao, jedino sam ja došla. Ali Ilke, vidi, styling. Ilke, inače, evo, molim te, reci zašto Ilke, zašto, kad sam pomenuo golje, zašto Ilke... Pa kako zašto Ilke? Pa ne, reci. Iz puno razloga. Ne znaju svi. Prvo, zato što je Ilke čovek koji je komponovao muziku za golje i zato što je on čovek koji je prisustvovao našem upoznavanju i zato što je on čovek koji se sa Minom zna još pre mene, pre nego što sam ja došla u njihove živote. Ilke, kako si na tom radu na predstavi doživljavao, evo sad čuo si vjerojatno ovu celu priču, ovo njihovo, njen strah i ovaj... Malo je reći strah, ali dobro. I Minino galamljenje i to. Kako? Pa ovako, ja sam na Minino galamljenje odavno navikao. Oguglo. Da, oguglo. A ona je bila takva i kad je imala 16 i 15 godina. Znači, nije se ništa tu mnogo promenilo. Nema veze to ono što kažu, postao popularan, pa glumila. Da, kao pa je glumila. Ne, ona je uvek glumila. Rekli smo samo afirmativno. Afirmativno, ne. Ali, mislim, to je apsolutno deo tvog šarma i deo tvog bića koji je neprocenjiv i nezamenjiv. I hvala ti što si takva. Zato što si jedna jedina. Pa, ajde sad ono da odgovorim na prvi deo pitanja. Njih dve, mislim, početak rada na goljama je zapravo za sve nas negde bio novost. Jer je to bio novi tekst. Ivana Dimić je pisala prvi put tekst za musical. Jug Radivojević je prvi put režirao musical. Stvarno? Da, ništa nisam znao. Da. Znači, ja sam prvi put radio musical kao autorsku muziku. Ja sam prvi put igraš. I dolazi Ivana prvi put isto kao, mislim, dobro, tu i Žuća bio prvi put u musical. Ali nije ostao. Ali jednostavno, puno je bilo prvih. Ali na to prvo njih dve su nekako kliknule, bukvalno od oktobra kad smo se skupili... Od septembra. Od septembra kad smo se skupili, da, pa do novembra ili kad je to... One su već sve i drugarice, kume, sestre. Ne, kao da mislim, ja sam ono bio već u fotonku, pa dobro, vi sigurno se niste tek sad upoznali. Ali zaista su bile baš od nekog tog prvog trenutka ono kao Mina i Ivana. Ivana i Mina. Znači, kao jednostavno, ono kao Lolek i Bolek, razumiješ? Da, posle su nas razdvajali. Su imali, ili imao Jug problema na radiju? Na prvoj predstavi. Da. Ali kasnije već. Ali posle nas više nikad nije uzao da igramo zajedno. Da, da. Posle je da krenula su razdvajanja. Da, ono kao, da može super, kao samo da ne rade zajedno. Ko će bolje da te prati nego... Ilke, ne? Ajde! Jel možeš da mi otpevaš tu pesmu? Pa ja ne znam da se sete... Jel imate neki... Možda ste spremili sad i tekst i note? Spremili smo sve, ali ja sam rekla da ti tekst za ovo ne treba, zato što znaš... Čulalala! Ne, pevale smo.
sad smo pevali. Zato si ti mene preslišavala. Nije, ne, tad nisam znala, ali relativno skoro smo pevali. Jedino što nismo mogli da se setimo one strofice jedne, one druge. Znaš koliko patimo za tom predstavom? Evo, evo, ajde da vidimo zašto patimo. Druga strofa je Ljubavi moja, kad bi samo znao ti, u snovima mojim, kako grlimo se mi, kako te milujem, kako te gledam, kako te nikome na svetu. A ti ćeš da mi sufliraš kao i uvek na sceni kad... Naravno, ja sam spremna. Ne, pa ljudi, izvolite. Jel smo spremni? Šta? Jesmo! Stiže ti mikrofon. Čekaj, samo do dnevne sobe da odem. To je za moju dušu. Kako kaže na Adam Lem. Minči, izvoli. Maestro, može. Hvala, hvala. Podijum je tvoj. Da priđem, šta da mu kažem, mislit će da sam potpuno luda, gde god da krenem, prati me svuda, a njegov pogled srce mi steže. Yeah.
što si mi napisao u divnu pesmu. Zauvek ću žaliti što ovo više ne igra. Vidim da te baš emocija udarila, a? A boga mi i mene. Pa kako da ne? Ili jeste? Pa dobro, sad ću. Ja nisam gledao ovu predstavu, možete verovati. Nažalost, ne mogu da verujem. Oprosti mi, Mina. Čuo sam sve najbolje predstavi. Ne znam što da ti kažem. Ti si pisao Ilke muziku i... Da. I ovaj tekst? I deo stihova, da, deo stihova. Deo stihova je Ivane Dimić, a deo stihova su moje. Od ove pesme si ti? Ovo sam ja. Ti si, nisi bez veze doktor muzike. Da, da. A reci mi, ovo ti je prvo, tebi prvo, jesi kasnije pisao neke... Ja možeš da veruješ da mu je ovo prvo. Da, ludilo. Znači, song je stvarno top. Pa da, evo, ja sam ove godine doktorirao, a zapravo prošle godine imao premijeru svog osmog mjuzikla, ukupno na kom sam imao prilike da radim. To je mjuzikl Pećina, bio na Belefu premijera. Znači, posle Golja još... Pa, posle Golja sam pisao, da, još... Svašta si pisao? Još tri svoja. Jeste igrali kod njega u nekom od... Pa nije nazvao me. Ne. Ovako, pazi. Kako ne? Znači, igrali ste... Mina igrala Viktor, ja sam radio aranžmane za Viktor i orkestracije. Hvala. Hvala. Sve ovo što ja nisam gledao. Pa mnogo propuštaš sad, stvarno moram da ti kažem. Tako, da. Ti nisi gledao ni Inside Out? Šta je to? Pa ovo da je ova riđokosa koju ja ljubim. Da se ljubi? To nisam gledao. Žao mi je. E, možete da odigrate scenu za mene? E, pa ne. Ajde, bre. Nema šansa. Mi smo se preslišale. Ajde. Mogu da se preslišam. Da, ne znam kako ono beše ide, onda ovako. Pa ja i gurnem, kažem nemoj. Tako je, ne da ona meni, ne da mi. Evo, hoću da padim. Slab je na to, ali nema. A što ste se ljubile? Pa zato što je takva predstava. Tako je režirano. Dobro, ne možete da se ljubite sad za mene. Ali pošto smo u ovom sada prešli smo, prevazišli, pokazali kako se ide kroz život. Pokazali šta sve može da se desi u studiju. Evo, ovo je sve život. Život ide ovako, pa ovako, pa ovako. Ali kuma ne zna da imamo još iznenađenja. Ne, sad smo tu. Pesma igra na spremu. Ne možete da se ljubite, ali ovo je tvoj bio Mina Uzmi. Ovo je Ivanin. Možete da pevate zajedno. I sada ćete otpevati jedno ludilo za mene. Ilke, maestro, još jednom. Ajde. Šta? Idemo, ajde kumo, ajde, setit ćeš. Samo da kažem, ljudi, spremite se za ovo ludilo. Pa nemojte. Ajde. Ovo znaš, sigurno. Ako ne znaš, ponela sam ti tekst. Stanite tamo, Ivana. Jao, Bože. Ajmo. Color of cafe au lait. Made a savage beast inside. Roar till he cry. More. Now he's back home doing 9 to 5. Sleeping a great plan of life. But when he turns off to sleep, memories scream. More. Nemojte više danas. Šta je strašno? Nemojte više ništa danas. Topina, bre. Danas nemojte više ništa. Kako bi ubile se? Pokazala sam i kako sam se rasmoljavila, pokazala sam i kako ne znam tekst. A čekaj, šta u predstavi kad ovako zaboravi tekst? Šta? Ništa, idemo dalje. Pa ništa, onda isto gleda mene tako sa tim okicama ovolikim. Pa ja kad mogu, ja joj šapućem, ali obično ne mogu zato što imam... Ne, ali kako recimo stvarno u songu u predstavi kad se zaboravi tekst? Pa onda ona izmisli nešto drugo. Ponekad gleda i u dirigenta, doduše retko. Mada ja ne vidim, ja sam čorava. Ali znaš kako, staro pravilo, dok ti ne pokažeš da nešto ne valja, publika ne zna da nešto nije u redu. Tako da, ili se okreneš pa nešto.
Mislim, Što si sad pokazala? Trebala si. Zato što je ovo iskrene. Ovo je iskrene emisija. Trebala si, što kažeš ka meni poljubac i... Da, ajmo ponovo. Tebi neću dam poljubac zato što si mi napravio sve ovo. Jesi bila nekad u ovakvoj emisiji? Iskreno mi reci. Pa ne, nis. Pa kako? Je ti neko napravio ovu emisiju nekad nešto? Ne, ja sam se potpuno sam... Ne znam gde se nalazim, potpuno ste me isprevrtali. To, kao ribi, znaš da sam ja majstor za to. Da, pa da jesi što jesi. Priča se, ali evo, evo sad vidim. E, ali slušaj, stvarno hvala vam što ste mi svo troje učinili ovaj plezir da slušam. Čekaj, nije valjda kraj? Ne, nije još, još malo, još malo. Stvarno. Još malo. Ume je izbezumljena. Ne, taman posla kakvi, pa sad ide posluženje, pa imamo i pečenje neko i... sad, ali stvarno uživao sam da slušam ovako tri vrsna umetnika. Majke, i uvek sam žalio što ne znam da pevam. Pa znaš, Milane. Pa znaš. Molim, ne znam. Evo, pita Ilke. Pazi, svi glumci su kantomani, to je poznata stvar. Šta znači to? Pa to znači da su ljubitelji pevanja čak i kad ne znaju. Mani, stavimo akcentno na mani. Ali vidi, ja sam onda kantoman bio i pre nego što mi je gluma padala na pamet. Tako je, tako je. Ja sam od uvek, ja stvarno mnogo volim da pevam. To je jače od tebe. Da, ja uživam da pevam. I uvek, znaš koliko sam zavideo vama iz pozorišta na Terazijama? Mjuzikla, Bože. Hvala ti što si to rekao, mnogi to misle, ali neće da kažu. Jel stvarno? Ti si divan, zato što si... A što neće to? A šta imaju protiv mjuzikla? Pa sva što smo mi prošli, ja sam 26 punih godina tamo profesionalno. Reci mi, to me baš zanima. Pa od toga odluči se hoćeš da glumiš ili da pevaš ili to oni malo cup cup, malo lagano. Ne, misle da je to lako. Misle da je lako. Da bi nešto izgledalo lagano, jasno ti je da to mora da bude perfektno uvežbano. Sagledajući vas dve u ovom nastupu, sve mi je jasno. Jedna uvežbana i jedna... Jedna manje uvežbana. Jer zamisli publiku koja treba da gleda nas koji se lomatamo tamo po sceni. I sad da oni sa nama, pa to bi bilo sta. Tri sata da ti gledaš ako se neko muči na sceni. Katastrofa. Ajde, Milane, probaj. Evo ti šans. Ali svako ko je došao i probao, neko je svaka vam čast. Ne, prvo što se zaljubio. Ne, ja sam već zaljubljen, nego ja sam nesrećno zaljubljen u mjuzikl. A drugo što je rekao svaka vam čast, ja ovo ne mogu. Ali ja sam već zaljubljen, ali ja sam nesrećno zaljubljen u mjuzikl. Znaš šta bi dao da... Šta misliš ti uz vežbu, ali bi mogao da igram u mjuzikl? Apsolutno. Ozbiljno te pitam. Ne, apsolutno, ozbiljno. Pa ne možeš da kažeš da su u produkciji američkih mjuzikala, što filma, na filmu, da su svi vrsni pevači. Pa nisu. Ali strašno puno zavisi od toga ko te kroz to vodi. Hoćeš da mi učiniš nešto? Da ti sredim... Ne, ja nikad neću zaigrati mjuziklu. Ali da sad napravimo jednu mjuziklu. Pazi, nemoj reći nikad. Kakav mjuzikl ti ja da napravim? Da odigramo scenu iz mjuzikla. To je sad ovo sljedeće. Hoćemo. To je bila sljedeća. Hoćeš da mi učiniš to? Evo briljantin. Briljantin. Dobro, šta? Da pevamo briljantin. Ajde. Pa Milena, ako sam sve ovo radila... Je može na engleskom? Može, naravno. Je stvarno hoćeš da mi učiniš to? Hoćeš tekst? Znači ja igram u mjuzikl... Pa vazi, ovdje ni ti i ja smo slabi sa tekstom, ovdje nema ko da vadi. Nema. Ali hoćeš da mi učiniš to? Ali kad sam sve ovo radila, pa sad stvarno, šta još mogu da uradim da... Ali ima ko da peva Pratić? Ček. Ne. Uzmi, eno ti gona i uzmi... Evo, ja ću sve... Čekaj, ja ću sad mjuzikl da odradim. Čekaj, jel ovo? Sa Minom Lazarević. Hoćeš i sa mnom. I sa Ivanom Knežević. I sa Ilketom. Što je lepo kad imaš svoju emisiju, ljudi. Ja ću odradim što hoćeš. Da si življavaš, da. Evo, ja ću prvi. Čekaj, što je ovako raditi mjuzikl? Šta si ti meni sada, maestro? Bravo. Šta ste vi meni sada učinili? Da ja sam, majke mi je, koliko ja uživam u ovom. Bravo, moja kuma. Ej, ljudi, sedi, ovdje ćemo. Gde da sednem? E, ništa, onda sednem. A onda sam. Ja ću se dobro. Hoćeš ti da sviraš? E, teo sam ovo da vam kažem. Sad će Mina nešto da nam odsvire. Neće. I da odpeva. Ne. Ilke, hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala ti puno. Pre svega što si napravio muziku za predstavu na kojoj su se ove dve devojke upoznale. Sve je to uzročno posledično. Hvala za devojke. Devojke, hvala vam što ste već 19 godina volite istim intenzitetom kao i prvog dana kad je Ivana bila... Više. Svaki dan sve više. Svaki dan sve više i više. Još više nego prvog dana kad je Ivana bila totalno... Može se reći. Biće pip. Mina,
Tebi hvala što si podelila sve ovo što si s nama podelila, što si pokazala kako se kroz život ide. I uz teške trenutke, i uz mnogo teške, i uz manje teške, i što si pokazala kako izgleda to preživeti sve to. I mnogo ti hvala što si bila kod mene. Žurka! Dragi moji, preživeli smo svi. Gledate stalno kako to izgleda. Sljedeće nedelje opet s vama. Laku noć!